Ovog jutra hoćemo kao i prošlog petka da vam skrenemo pažnju na to kako je važno da vam deca imaju zdrav start u životu. Svakog dana svog mladog života, a posebno u tom periodu kada se razvijaju, kada su još bebe ili tu negde oko prve godine. Važno je da im date dobar temelj za zdravlje, zato da bi izrasli u zdrave i vrlo sposobne ljude. Sa mnom u studiju su dve gošće koje će nam pomoći da saznamo šta je najbolje za naše dete ako pričamo o mlečnoj ishrani i još konkretnije o dojenju i zameni za dojenje. Sa mnom u studiju dr. Biljana Kovačević, pedijatar iz ordinacije zdravlje. Dobro jutro. Dobro jutro. Došli. I Nataša Nešić iz kompanije Medis. Dobro jutro, Nataša. Doktorka, ako pričamo o dojenju, svi kažu da je ono najbolji izbor, ali šta biva kad majka, prvo zašto je dojenje najbolje i šta biva kad majka ne može da doji? Vi ste potpuno u pravu. Dojenje pravi način ishrane bebe do godinu dana koji ima mleka. Međutim, u slučajima kada nema majka dovoljno mleka ili nema mleka, onda se preporučuju adaptirane mlečne formule koje su po sastavu najsličnije majčinom mleku. Naravno, ne preporučuje se kravlje mleko zbog svog sastava koje nije adekvatno majčinom mleku i adaptiranim formulama. Znači, važno je da majke znaju da je dojenje na prvom mestu. U slučaju da nema dojenja, u savetu sa svojim pedijatrom treba da se odluči za neku adaptiranu formulu koja je najsličnija majčinom mleku. Na svoju ruku ništa. Obavezan savet pedijatra. Dakle, pitajte lekara. Da. To je to što vam doktorka kaže. Da. A u tom periodu u kojem pričamo, dakle dok su još uvek deca bebe, javljaju se i problemi sa varenjem, grčevi. Kako da to rešimo? Može li tu adekvatna ishrana da pomogne? Veoma česti su grčevi kod beba u uzrastu od 15. dana do 3. 4. meseca. Obično se završava sve s ulaskom u 4. mesec. Postoje različite preparati koji se daju, međutim, po meni, koji iskusnom pedijatru godinama radim ovaj posao, to je sve placebo efekat. Prema tome, sada, zahvaljujući tehnologiji i pravljanju različitih formula mleka, na našem tržištu, hvala Bogu da ima, postoje adaptirana mleka koja se daju za kolike. I moje iskustvo, ta mleka jako pomažu, to su mleka koja sadrže malu količinu laktoze i zahvaljujući maloj količini laktoze bebama je mnogo lakše i to prođe sa 3-4 meseca i bebe nemaju grčevi, roditelji nemaju te noćne more, nespavanje bebe, mislim, naravno i njihovo nespavanje. Prema tome, za grčeve se preporučuju samo adaptirane formule za kolike infantilne, tako da tražu apotekama mleka. Novalak je takav, zato vam ga pokazujemo. Samo još na kraju da vas pitam, roditelji često greše i kad dete napuni godinu dana, automatski prekidaju sa tom mlečnom ishranom i prelaze odmah na sve ono što jedemo i mi kao odrasli. Je to greška? To je greška, treba postepeno. Znači, prvo, stav je Svetske zdravstvene organizacije da treba davati ta adaptirana mleka čak do 3. godine starosti. Ja mogu da ispričam sad jednu anegdotu, mislim, moja koleginica koja je poznata... Marko Kranjević u narodnoj pesmi. Ne, koja je poznati hematolog kad je došao kod mene, pošto nema veze sa pedijatrijom, dete 5 godina, ja kažem, pa koje ti mleko pije? Kaže, pa naravno adaptirano. To mi je prvi slučaj u praksi da je doktorka detetu svom dala do 5. godine adaptirano mleko. Ali dete zdravo. Dete zdravo, nikad nije bilo bolesno. Pa to je njeno iskustvo. Ne bi bila greška da produžimo, dakle, i posle i do pete, godine. Da. I do pete. Da. Da. Novalak 3 visoko adaptirana formula je predlog za ishranu dece, mlečnu ishranu nakon godinu dana. Ono što Novalak 3 sadrži je pre svega dobra kombinacija proteina, esencijalnih masnih kiselina, čak 24 vitamina minerala u kombinaciji, a dosta pričamo o esencijalnim masnim kiselinama bitne za razvoj mozga, bolji razvoj vida, znači samim tim bolji razvoj inteligencije kod dece, a ono što je bitno, smanjimo pojavu alergija i daje jednu adekvatnu sitost u kombinaciji sa nemlečnom ishranom. Gde roditelji mogu da nabave Novalak 3? Novalak 3 visoko adaptirana formula isključivo u apotekama i specijalizovanim radnjama i ovo je jedino važi za Novalak brend, da ćete ga kupiti u apoteku
apoteci gde dobijete još i sami stručni savet, savet farmaceuta na samom prodajnom mestu, a to daje jednu pre svega sigurnost roditeljima u ono što kupuju i daju svoje deci. Tako da, što bi rekli, svako dete je priča za sebe, tako i Novalak mlečne formule, pa podarite svom detetu pravu Novalak priču. Vi samo za početak probajte, pa možda ostane i do pete godine. Mnogo vam hvala obema, dr. Kovačević. Nataša, mnogo hvala što ste bili. Vidimo se, nadam se, uskoro ponovo.